Poslanik Nikola Savić predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom predlog zakona izmenama i dopunama zakona o udžbenicima. Nikola Savić, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o udžbenicima sa zahtevom da se uvrsti u dnevni red ovoga zasedanja. Naime, svima je poznato da problem sa udžbenicima odavno postoji, ali je ovaj problem u poslednje vreme kulminirao, jer udžbenike piše svako, izdaje svako i svako vrši njihov odabir. I umesto da kvantitet dovede do kvaliteta, desilo se upravo obrnuto. Kao da su se autori i izdavači takmičili u tome ko će uraditi i izdati loši i nakaradni udžbenik. Ovo je posebno vidljivo u onim najosetljivijim oblastima, kao što su udžbenici koji tretiraju nacionalnu kulturu i nacionalnu istoriju. Sadašnji zakon je koncipiran tako da svaka škola ima različite udžbenike iz različitih predmeta, pa čak iz jednog istog predmeta u jednom istom zanimanju postoje različiti učenici. Mi u Srpskoj radikalnoj stranci nismo za to da jedna izdavačka kuća ima monopol u ovoj oblasti, makar ona bila i državna, ali smo svakako za to da se ovde konačno mora uvesti red. Poznato je da danas monopol u ovoj oblasti drže izdavačke kuće iz Slovenije i Hrvatske i one polako potiskuju sve ostale udžbenike kao što sve ostale izdavače kao što je Zavod za izdavanje udžbenika i još neki drugi izdavači. Danas imamo situaciju, a to možete svi proveriti, da imamo udžbenike koji na najdrastičniji način vređaju javni moral građane Srbije. Tako recimo u jednom udžbeniku iz matematike za drugi razred osnovne škole stoji slikovna ilustracija, obratite pažnju, gde devojčica pere ruke iznad lavaboa, čija slavina ima oblik muškog polnog organa. Zaista to je nešto skandalozno. Ili pre dve godine imali smo situaciju da jedna izdavačka kuća štampala atlas za decu, gde se afrički kontinent takođe prikazuje u obliku muškog polnog organa. I zaista smatram da iz ovih i svih ostalih razloga koje sam ovde naveo, mora da se donese zakon o udžbenicima, a ja sam ovim mojim zakonom tražio da se svim izdavačima i svim autorima koji su... Hvala, stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 22 poslanika, te konstatujem da nije prihvaćen predlog.